Na no, šta ona meni rekla? Dođi, dođi da ti pokažu. Kome kaže? Ja tebi. Ajde, čekaj. E, neću to da gledam, znam šta hoćeš. E, pa znaš. E, ša, prekini si. Ja sam vam rekao, mene, za smrljivu priču, za reality, da proda devojka koja sam se prevde, 100%. Dobro, dođi. I njena sranja meni nabija. Dobro, dođi da ti kažem. Neće ta priča proći. Dođi. Neće. Neće. Veruj mi, neće proći. Neće proći jedne sekunde. Dođi da, da ti kažem nešto, dođi va. Prva stvar. Aneli, mene slušaš, brat. E. Kad je to bilo? Ok, on je rekao. Dobro, ok. Služa vas oboje. Ne, slušaš sad mene, sad sa mnom. Prišli si pričalo ga šeraju sa mnom, nisi ni jedna sekunda. Znači... Evo, iskoristila si, si srećna. Jesi srećna? Što je ne ostaviš? Jesi srećna? Evo ti bud sada! Kravi ti vašu smrbiju priču! Popišljavam se po priči! Imali smo što smo.